Festival licemerija i bezakonja u Strasburu, vihor srpskog oružja tutnji preko Peštera, neuspeli pregovori vlasti i opozicije, izbori 2. juna, ko hoće, hoće. Kako su nestale lekarski već utvrđene povrede, odluka o učešću na izborima u petak. Ove i druge naslove iz današnjih dnevnih novina komentariše Mitro Gavrilović iz Demokratske stranke. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I ono što je, čini mi se, da, glavno pitanje i u medijima, ali u ovako... pardon, svakodnevnom govore, šta je to što se dešava u Skupštini i da li su svi ovi sastanci korak bliže, odnosno korak dalje nekom potencijalnom dogovoru? Pravog dogovora u smislu onoga koji smo mi navikli da imamo dijalog, pa vi kažete jednu stvar, mi drugu, pa nađemo kompromis, toga neće biti. To će biti, da kažemo... Već unapred znate. Pa to se vidi prosto. Takvog dogovora nije bilo posljednjih 10 godina. Nema razloga da bude ni sad. Zato što je vlast navikla da ona daje ustupke javno svima, a poziciju i građane koji žele da dobiju jednu ozbiljnu izbornu proceduru, jedan ozbiljan postupak u samom biranju gde će stvarno moći da se izabere neko, to sad da ne pričamo o detaljima, trošimo puno vremena, ali je definitivno vlast odlučila da mrcvari potpuno javnost i građani i da daje neke ustupke mrvici i kaže evo nešto ćemo toga da mi učinimo. To neće biti kao dogovor predstavljeno, nego kao prosto... Hajde da nam pomognete da razumemo šta je to što nama vlast poručuje. Ono što premijerka, čini se, posle svakog sastanka ponavlja, oni ne znaju šta hoće. Oni jedan dan dođu sa jednim zahtevom, drugi dan dođu sa drugim, treći dan sa trećim. I svaki dan opozicija ima neki novi uslov. To je jedna stavka koju kažu, jedan narativ koji možemo da čujemo, a drugi je onaj, pa mi se samo držimo zakone i ustavno i nas teraju da kršimo nešto što su zakoni i ustav ove zemlje. Pa to je onda zaista, kad se to tako predstavi, onda se ti zahtevi čine suludim. Pazite, ja sam učestvovao u pregovorima zajedno sa europarlamentarcem još od 21. godine i od tih pregovora do dana današnjeg, ja ne znam da li su izašli u javnost posle tih pregovora da kažu išta što je bilo istina na tim sastancima, tako i ovog puta. Sećamo se svi, oktobar, novembar je bio kada je Aleksandra Brnabić pričala o tome šta sve oni planiraju. Ana Brnabić, ne Aleksandra. Aleksandra je Vučića. Ana Brnabić, kada je pričala o tome šta sve oni planiraju da urade i kako će oni da naprave jedan sjajan izborni ciklus u kome će učestvovati i biti jedan festival demokratije, u kome se naravno ništa nije desilo, bio je festival jedne izborne krađe. Sa druge strane, ona je u decembru rekla da je dobila informacije od ruske obaveštajne službe da se sprema, ne znam, nijakakav pakao u Beogradu. Pa je onda, na primjer, pričala milion drugih stvari koje se tiču nestabilnosti zemlje, da opozicija tu utiče, da su plaćeni i tako dalje. To je govorio i Siniša Mali svojevremeno. Tako da su to sve poruke i nama daju do znanja poruke javnosti da se sa opozicijom, sa građanima treba vrlo pažljivo, to su vrlo opasni ljudi i tako dalje. To je stvaranje atmosfere straha, atmosfere agresije. Sa druge strane, jedna vrlo velika nesigurnost i nestabilnost u samom javnom mnjenju. Institucije mi realno nemamo. Kad pogledate parlament, to nije mesto dijaloga. Ona se ne ponaša kao predsjednica parlamenta, ona se ponaša kao klasičan predstavnik vlasti. Ona daje izjavu mi nećemo da damo, mi nećemo da, koji mi? Ako su u parlamentarci razgovarali sa druge strane sa drugim parlamentarcima, koji to mi? Znači, ona faktički nema tu ulogu da ona predstavlja sve poslanike. Ona nije neko ko može da predstavlja parlament u punom kapacitetu, jer ona to zaista ne razume i ne može. I onda dolazite do ove situacije da stalno je natezanje. I kao što sam rekao na početku, neće tu biti pravog dijaloga. Ne može da bude, jer prosto nisu spremni za dijalog. Oni su spremni samo da kako će na koji način da prevare nešto, da uzmu, da provuku ispod stola, da stave u javnosti na jedan način, a da sa druge strane u suštini u stvarnosti urade drugo. Tako da to je njihov način već 2-3-4 godine funkcionisanja. Da. E sada, hajde da vidimo šta je to što opozicija može. Oni su rekli za sutra će da preme tu svoju konačnu odluku. Zbog čega se sada čeka i zbog čega se sada uopšte polemiše o nekoj konačnoj odluci? Ukoliko do sada, valjda su bili jasni da kažu ukoliko nema poboljšanja izbornih uslova, nema ni našeg izlaska na izbore 2. juna. Je se sad i to dovelo u pitanje? Pa dovelo se sve u pitanje, zato što se nalazite u situaciji da vi nemate nikakvu izvesnost u onome što treba da izađe iz svih pregovora. Mi smo tražili još pre 3 meseca
da svi izbori budu na istog dana. Mi smo znali već krajem februara, kada je bila i konačni izveštaj ODIR-a, šta je to sve od problema koje su oni naveli, to 25 tačaka i preporuka, 25 stvari su, da kažemo, posmatračke misije iz drugih ambasada, iz ODIR-a i OEBS-a videli da nešto nije u redu u našem izbornom procesu. To nije dve ili tri, nego 25. Od 25 oni nisu primijenili ni jednu, raspisali su izbore i nakon raspisivanja izbora pričamo o izborima za uslove. To Monty Python ili recimo neke humorističke emisije bi možda se ni toga ne bi setili, ali mi to živimo kao stvarnost. Zbog toga mi nemamo mogućnost da kažemo šta će stvarno tačno da bude. Oni se ponašaju kao vremenska prognoza. Može padne kiša i ne mora. Biće ujutru poledica, ali šta znam, može će biti i plus 20. Oblačite se slojevito. Znači, prosto vi kao ozbiljan političar ili ozbiljan privrednik ili neko ko želi da investira u zemlju, nije siguran šta će zaista se desi od politike do ekonomije. U tom smislu mi imamo problem sa jednom vrlo neodgovornom vlašću i ljudima koji se vrlo neodgovorno ponašaju i bar zbog toga mi nismo u stanju da kažemo tačno šta ćemo da uradimo 2. juna, jer ne zna se da li će, kako ćemo kažemo, Aleksandar Brnabić da odluči nešto večeras ili sutra ujutru. Prosto u tom nekom maniru, oni pravi jednu vrstu tenzije prema svima i u poslednjoj sekundi uvek se donese neka odluka. A šta bi moglo da bude odluka u poslednjoj sekundi sad? Po poslednjoj sekundi kaže, evo, mi ćemo njima da ispunimo ove uslove i evo šta ćemo sad. Mi možemo se pripremiti 5 dana za izbore, njima treba mesec dana. Ali juče su se saglasili da nema vremena i jedne i druge. To je jedina tačka oko koje su se saglasili. Da za 2. jun nema vremena za poboljšanje izbornih uslova. Ali može da se recimo uradi, ne znam, za kraj juna ili za septembar i tako dalje. Njena priča, to je vrlo interesantno, to moramo da obratimo pažnju, da to ne može se raditi zbog toga što nije u saglasnosti sa zakonom i ustavom. Recite mi, šta je rekla? Rekla je da parlament ne može da uskrati prosto jednu vrstu autonomije koju treba da imaju lokalne parlamenti. I dužinu mandata ne možemo nikom da skraćujemo. Vrlo važna stvar da parlament ne smiju parlamentarci i poslanici da skraćuju mandate u lokalnim parlamentima, to nije demokratski proces. Izjavi neko koji je bio na glavnom odboru u oktobru ili krajem septembra, početkom oktobra prošle godine, glavni odbor SNS-a, gde donesu odluku da njihovi predsjednici lokalnih parlamenata podnesu ostavke. Znači, SNS, glavni odbor SNS-a je važniji, on može više da uradi nego parlament u jednoj državi. Ali dobro, to može da se tretira kao njihovo unutrašnje pitanje. Neka njihova kombinatorika, dakle, nije nikakva državna institucija to odlučila. Upravo su to oni pustili takav narativ. I to je onda razlika, to je ono što možemo da navedemo kao razlika. Pa, oni su pustili takav narativ, ali onda se vi igrate sa državom. Onda, znači, mi možemo kao glavni odbor odlučiti šta god hoćemo, pa ćemo i da podrivamo ono što ni parlament ne sme da uradi. Znači, to je nešto što je imanentno Vučiću. A da li je pravno, sad vas pitam sa pravne strane, da li je opasno da iz druge strane opozicija koja je tu i koja stalno ukazuje na neophodnost poštovanja ustava, zakona ove zemlje, da nudi nešto što bi značilo kršenje ili u ovom slučaju izmenu nekih zakona, opravdavajući to, pa dobro i vi to ste kršili, pa ko ste vi da nama pričate, šta sve radite? Postoji jedna vrlo važna stvar. Prvo, imate u Ustavu da političke stranke uopšte imaju pravo i da se one bave time da formiraju javno mnjenje i da mogu da se bave politikom na taj način da formiraju mišljenje građana i države. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, vi u parlamentu imate mogućnost da menjate zakone, dopunjujete, menjate. To je jedan prosto proces koji je normalan, koji je ustavom zagarantovan. To je parlamentarna jedna demokratija. Parlamentarna demokratija. Parlament može da se usaglasi da se određeni zakoni promene. To nije protivzakonito. Možete da predložite da se zakon promeni. Hvala Bogu, mora da postoji neki opravdan motiv. Hvala Bogu, niko od nas nije predlagao da bilo ko od lidera opozicije bude doživotno predsjednik, kao što su njihovi poslanici predlagali da Vučić bude doživotno predsjednik. Mi ćemo predložiti nešto što bi ubrzalo i omogućilo jedan proces da može da se implementiraju sve te preporuke koje su jako važne, pre svega tri koje su mi izdvojili kao minimum minimuma. Od 25 izdvojili smo tri stvari. To je minimum. Sa druge strane, vi imate opet
taj klinč, ne damo, nećemo i tako dalje. I šta vas vidite? S jedne strane, mi se trudimo i želimo da izađemo na izbore da bi stvorili uslove koji su normalni, da izađemo na prave, ozbiljne, poštene, fair izbore u kojima vi možete da vidite borbu alternativa raznih ideja, a sa druge strane imate vlast koja kaže ne damo, mi nećemo sa njima da učestvujemo i tako dalje. Ta vrsta, takve podele je samo rezultat desetogodišnjeg bukvalno podele u narodu i javnom mnjenju sve vreme. I sada vi ne možete da nađete vrlo lako dijalog jer to njima ne odgovara. Oni se bore isključivo, i to ćete vidjeti na osnovu liste koju su predali za Beograd, za svoje pozicije, za vlast, za mogućnost da nešto ne izgube. Oni tačno znaju što mogu da izgube. Svoje pozicije, svoja zaposlenja, svoj pristup budžetu. Sada kod njih se nalazi jedna velika podela u samom SNS-u i toj koaliciji. Ko će imati pristup novcu, ko će sarađivati sa ljudima iz Ministarstva financija i kako će se deliti taj budžet? Ko je podela? Ko je frakcije postoje? To je glavna tema. Pa mislim, prosto je frakcija ona koju ste videli na televiziji kad sede zajedno Vučić, Vučević i Mali, pa tu je Gašić i ostali. Znači, to ima više frakcije. To vas pitam zato što je juče bilo u medijima naslova da je u stvari zašto se prolongira sa formiranjem vlade, zato što postoje neke nesuglasice oko kadrovskih rešenja na relaciji Vučić-Gašić. Pa vas se zato pitam da li su to neke frakcije koje... Pa ne, to su ozbiljni, to su zad ozbiljni njihovi sudar unutar te partije. Ali sa druge strane, pogledajte sad koaliciju. Na toj koaliciji imate zavetnike, imate Savez vojvođanskih Mađara, imate PUPS. Znači, kako to objasnite? Imate radikale, imate bivši JUL, imate SPS, imate SNS. Ne znam, ko nije na toj listi? I svi su na jednoj listi. Šta hoćete da kažete? Potpuno nesrodne političke opcije? Prvo je izašla bivša premijerka, sada predsjednica parlamenta, i rekla treba da se borimo za ideje i programe. Koji je zajednička ideja i zajednički program PUPS-a i Zavetnika? Ali ja sad mogu da vam postavim isto pitanje. A koji je program Srbije protiv nasilja? Koji je program opozicije? Šta je to što bi oni uradili, poboljšali? Šta oni obećavaju građanima Beograda? Jer čini se da je sve vreme jedna tista tema izborni uslovi, a ne ono što je program. To je sjajno pitanje. Naravno da smo sad najviše stavili u fokus javnom mnjenju izborni uslovi. Zato što zaista želimo da se preslika volja Beograđana, volja građana svakoga grada, da se njihova volja preslika u njihove parlamente. A ne da imamo izborni turizam i da vi to sad menjate. Da ne ulazimo, ne otvaramo ponovo tu temu, ali možemo. Zašto je takva izborna volja? To je sada pitanje. Kako vi pridobijate tu izbornu volju? Dovoljno je da samo oni ljudi, dovoljno je samo Beograđani koji žive u Beogradu glasaju onako kako žele da glasaju i stvari će se promeniti. Samo je to dovoljno. Samo je to dovoljno. Znači, da ne dolaze niko sa strane... Ja vas pitam, da li bilo koja politička stranka ima taj luksuz da se bori, odnosno da ne predstavlja svoje programe, nego da se bori samo za izborne uslove i za, naravno, za osnove demokratije i da je to dovoljna stvar koja će motivisati ljude da izađe. Razumijem što kažete, ali ono što je vrlo važna stvar, odmah će da prestane pljačka. To je prva stvar, to je za ljude jako važno. Ono što se tiče saobraćaja u Beogradu, da će biti mnogo kvalitetniji i bolji saobraćaj. To je za ljude vrlo važno da znaju. Bezbednost dece u školama. Vrlo je važno da znamo da ćemo da napravimo. Mi imamo veliki problem sa sečom drveća koji su ne napravi. Zelene površine u Beogradu su potpuno devastirane i uništene. Je li ovo sada program Demokratske stranke ili Srbije protiv nasilja? Ovo je nešto što će Demokratska stranka od 23. aprila da ide i priča sa građanima. U mnogim tačkama se... Zašto 23. aprila? To znači da izlazite na glas? Ne, to su naše teme... Je li to kampanja? Ne, to smo i rekli. Mi ćemo o tome da pričamo da li bojkotujemo, da li idemo na izbore. To je već odluka javno. Ali sad kada kažete da idete od 23. Znači vi idete u neku kampanju? Idemo u kampanju da pričamo ljudima šta sve može da bude bolje i da objasnimo. U kampanju sa ciljem da izađete na izbore ili ne? Mi moramo budemo u kampanji jedno ili drugo. Mi se spremamo kao organizacija za to. Izašli, vi ne izašli, vi ćete imati kampanju. Tako je, mi ćemo imati kampanju. Sa kojim ciljem? Šta onda? Prosto moramo, bavimo se ozbiljnom politikom i moramo jednu i drugu stvar koju koalicija bude donela da objasnimo građanima i da izađemo u susret sve ono što će se desiti pred 2. i posle 2. juna. Znači, to su stvari koje građani moraju da znaju. Mi nismo sad odlučili da se ne bavimo politikom i da se nećemo baviti ničim i da nećemo izaći pred građane ako, recimo, budemo bojkotovali. To je prosto da ljudi znaju. To nije to. Ovo je samo jedna od stepenica da se zaista promeni
promeni sistem i promeni način života u ovoj državi. Mi moramo da stvorimo sistem odgovornosti na prvom mestu, na drugom mestu moramo da pokažemo ljudima da postoji zdrava alternativa. Mi smo jedna alternativa koja potpuno zna šta treba da se uradi i da odradimo stvari tako da Beograđani žele da žive u Beogradu. Koji su scenari? Evo, sutra ćemo imati i konačnu odluku vaše koalicije. Postoje dva scenarija, da se izađe i ne izađe na izbore. Koja su dva scenarija? Ako se izađe, šta onda? Ako se ne izađe, šta onda? Pa upravo smo i mi kao demokrate izašli gradski odbor Beograda i BDM je rekao šta hoćemo da radimo. Od 23. aprila mi krećemo kampanju o tome kako Beograd treba da izgleda i šta su... Dakle, izašli, ne izašli, vi ćete imati kampanju. To je jedna stvar. To je jedna stvar. Da. Druga stvar, zato što mnogi kažu, evo, mislim da sam pronašla, da je Boško Jakšić smatra, kaže da je pobjeda opozicije na izborima u Beogradu veoma verovatna, a bojkot bi bio katastrofalno i najgore rešenje. Znamo za posljedice bojkota iz 2020. godine, za učene lekcije. Šta onda... Ali ima tu i pozitivnih stvari. Dobro, ali šta onda sa bojkotom? Šta uoči bojkota i šta posle bojkota? Ukoliko to bude scenariju? Ako to bude scenariju, što se tiče samoga bojkota, moramo da objasnimo građanima i biračima zbog čega se ide u bojkot. I zašto je važno bojkotovati? Šta se dobija bojkotom? Prvo, pre svega, legitimnost vlast neće imati. To definitivno. Ako budemo otišli u tu situaciju da bojkotujemo ne samo u smislu same izbore, nego treba pokretimo celokupan proces da se uopšte priča o izborima. Ljudima stavimo do znanja. Šta vi birate? Šta u kojoj situaciji mi nešto biramo? Kada nemate slobodne medije, nisu pristali na to. Kada nemate mogućnost da proverite birački spisak, jer nisu pristali ni na to. Kada nemate mogućnost da spriječite izborni turizam, i nisu pristali na to, o kakvim izborima pričamo. Dobro, i desi se izbori, naprednjaci. Ako idete u izbore, ako naprave uslove i pristanu neke stvari koje su bitne da se promene i mi vidimo da možemo da učestvujemo u izborima i da može koliko toliko da se ona prava izborna volja građana preslika u Beogradski parlament pre svega, onda naravno možemo da učestvujemo u tome. Kako onda objašnjavate, oprostite, kako onda objašnjavate onom delu svojih birača koji će to doživjeti kao ustupak, kao da ste poklekli pred vlašću? Pa ne, čekajte. Dakle, zato što vi sve vreme pričate... Pa to upravo u novinama vidimo sa njihove strane. Ali ko je ponovio izbore u Beogradu? Zbog čega su ponovljeni? Pa zbog izborne krađe. Nisu oni ponovljeni zbog Nestorovića. Pa da li sad ste saglasni, sad kažete, nema nikako šanse da se... Oprostite, kažete, nema nikako šanse da se poboljšaju izborni uslovi do 2. juna. Tu ste se juče saglasili. A vi sad sutra donesete odluku da ipak izađete. Onda vi jednom delu svojih birača morate da kažete zašto ste preinačili svoju odluku, zašto uprkos tome što je nemoguće u tom vremenskom roku ostvariti te izborne promene, vi ipak izlazite na takve krnje izbore, hajde tako da ih nazovem. Kako im onda objasnite to? Pa mi smo njima rekli otprilike da će ova nedelja biti ključna nedelja da se donesu neke određene odluke sa njihove strane da se krene u realizaciju svega toga. Rekli su da ne žele to da urade. Ja pričam kako objašnjavate svojim biračima. Mi zato ostavljamo prostor da sutra donesemo odluku. Prosto razumni smo. 1-2 dana ne znači ništa u ovim svim danima. Večeras i sutra, ako se nešto desi u tom promenu, u tim promenama koje mogu da se neke stvari implementiraju u tom izbornom procesu koji je pred nama, onda bi to moglo da prosto bude jedan od razloga. Ako ne bude toga bilo, zavisi od toga šta će, kako će SNS da reaguje, da li će da odložite izbor ili neće, ili će da prihvati na varijante da se promeni zakon i da napravimo neke izmene u zakonu o lokalnim izborima i tako dalje. Znači, to su stvari koje sad još uvijek su otvorene. I sad unapred, kao što ste sami rekli, imamo dve opcije. Jedna opcija, kažemo, bojkot, druga opcija su izbori. I između svega toga, vrlo je važno koje informacije ćemo dobiti od strane SNS-a. Još uvek oni seku taj kolač. Nažalost je tako. Vidjet ćemo šta će biti sutrašnja odluka. E sad, to je isto, na koji način, koji udarac, da li razmišljate o tome, to je sad neki drugi ili treći korak, koji udarac neizlaskom na izbore vi zadajete vlasti? Prvo i osnovno, nelegitimnost ove vlasti. Mi, nažalost, nemamo taj cenzus koji moramo da ispunimo da bi izbori bili punovažni. Cenzus smo ukinuli. Sa druge strane, pokazujemo potpuno da smo mi kao koalicija u tome svemu bili istrajni i principijelni u smislu ono što se desilo, pokazali izbornu krađu, da ponovo izlazimo na istu izbornu krađu pod istim uslovima gdje ćete vi da pokažete svoju fizičku snagu da možete da
angažujete autobuse, ne znam nije odakle, da glasaju u Beogradu, s jedne strane. Sa druge strane, ako izlazimo na izbore, zavisi od svih tih promjena. Ako možemo da kontrolišemo birački spisak, ako budu otvoreni mediji i ako budemo mogli da garantujemo da nema izbornog turizma. To su te stvari koje smo mi prosto tražili. To vas pitam, koliki udarac možete da zadate, s obzirom na to da evo juče se pojavila vest da je jedan od 5 miliona, pokret jedan od 5 miliona i Beogradski front, da će oni izaći na izbore sa zajedničkom listom Ritam grada, izaći će na Beogradski izbore. Nemanja Petrović iz Beogradskog fronta rekao je da im ne pada na pamet da više čekaju bilo šta ili bilo koga, saopštio pokret jedan od 5 miliona, ne zanimaju nas pregovori vlasti i dela opozicije i poručuju im da ne igraju se sa strpljenjem građana, te hoću, te neću, te može sad, ipak neću sad, nemamo mi vremena za to. Kako ovo da razumemo? Evo, neka opozicija se tu prijavljuje i javlja da uprkos svemu... Lepo ste rekli, neka opozicija. Pa dobro, jedna pojedina... ja sam rekla jedna opoziciona opcija, lista. Opcija. Pa kako se boriti sa tim ukoliko sada već znamo koji je recept vlast koristila ranije? Pa mislim, to sami kažete, to se sve vidi u posljednje 10 godina. Mi nemamo nikakav kvalitativan pomak u tome. Pa šta ukoliko se desi sada, ukoliko sad ima dovoljno vremena, do narednih mjesec dana može da se napravi koliko hoćete lista koje će simulirati opoziciono delovanje? Pa imali su na Vračaru svoje vremeno društvo za ulepšavanje Vračara, pa su svoje vremeno imali razne druge liste. Nestorović dobija nevjerojatno velikog prostora u medijima. Prosto, kako vam kažem, određene, potpuno nekvalifikovane, neutemljene izjave, čak i naučnom smislu, ljudi prihvataju zdravo za gotovo. Niko na to ne obraća pažnju. Ali oni postaju neki politički akteri koji nemaju mali broj poslanika i odbornika. To je ta virtualna stvarnost koja se formira... Ali koji je odgovor na vas? Vi kažete, evo, nećemo da izađemo. A on kaže, pa dobro, sad ću ja da napravim 5 opozicionih lista. I... Eto, imaju legitimitet. Pa građani glasaju, ne glasaju te liste. On može da napravi koliko god hoće liste. On je ranije to radio. Ali znamo također da je bilo da su neki SNS... Pa je izvlačio Čedomira Jovanovića, pa koliko su te liste dobile. To je prosto, nemaju ni skoro... One ne mogu da dobiju kad nema ove primarne opozicije. Ali kada nema vas, šta se onda dešava sad? I možda se glasovi ukoliko nema vaše liste, ukoliko nema Nade, ukoliko ima ovih... Pa sjećate se onda kad smo imali izbore koje smo bojkotovali u parlamentu, bio samo jedan opozicioni poslanik, Vladan Glišić. Jedan. Od 250, jedan. Jedan. I onda vi kažete, mi imamo, kako kažemo, pluralizam u parlamentu, a imate jednog opozicionog poslanika. To vam je to. Znači, ako to građani žele, oni će to podržati. Tu legitimiteta za takvu vrstu stvarnosti onoga što se nama nudi nema. Na to građani neće da pristanu. Na to javnost neće pristati. To je nešto što je potpuno... Oni moraju to da shvate. To je neprimereno, to je neozbiljno i to potpuno degradira ovu državu. Kompromituje državu i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. To ne smemo dozvoliti da Srbija izgleda. Ako žele da budu odgovorni, da vode državu, tako ne smeju da se ponašaju. To ne rade ljudi kojima je stalo do narode države. Hvala mnogo, gospodine Gavriloviću, što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Mitro Gavrilović iz Demokratske stranke bio je naš sagovornik.